Ja ne znam šta bi moglo da mi bude opravdanje da ne budem zapravo. Ja sam i trebala da budem, ali ne u toj meri. Mislila sam da nekako je neizvodljivo da ipak budem svih 5 dana tu. Ali evo, za početak došla sam i ona je potvrdila taj dolazak time što me prozvala, tako da nije bilo nazad. Da li si ti jednom gošću večeras na sceni? Da, jesam. Koji ćete numer zajedno? Pa od Izvora Doplitović. Ludilo moje, naravno, to ćemo. Sad ne znam da ćemo zajedno ili ću sama, ali vidjet ćemo to. Kako su neke pripreme, vidjeli smo danas fotografiju Marinu, kako je podnela rastanak sa Marijom? Ne znam, mi nismo vidjela jer ja sam iz Banja Luke pravo posle svirke došla za Beograd, odspavala nekih 14,5 minuta i onda sam počela ja zasebno od nje da se spremam, tako da kad je pitan kako se, ona kaže super, tako da kad je euforija u pitanju, nju to nekako kontra radi. Ona uopšte to ni sa čim ne pokazuje, nego onako ima to ushićenje u sebi, uzbuđenje u smislu te sreće, ali ne nešto što nju parališe ili izvodi iz takta. Jesi joj dala neki savjet večeras? Ja njoj da dam savjet. Ja ne znam ko je taj u ovom poslu ko njoj može da da savjet, iskreno. Ona ima svoj neki ritual, mir, pa sam ih se odvoji, se nekako se onako uzemlji, poravna, tako da nije ona neko dosta kome treba savjet za ovakve stvari. Ona je davala tebi savjete, šta ti je rekla, sigurno će da je bilo? Inače, misliš ovako u životu ili? To u suštini ona nekako zna i ona kako ja funkcionišem, da to kod mene isto mora da ima odakle treba prići i kako, ali ja i mimo toga zaista onako ne mora da mi da savjet, ja gledajući nju i družići se s njom svih ovih godina, dovoljno je da upijam te stvari, zapravo načine koje ona obavlja stvari, u smislu tog, da kažem, profesionalnog pristupa poslu prvenstveno, jer njeni lični odnosi sa drugim ljudima su stvar njenog karaktera, ja sam ipak drugačije prirode, ali u tom nekom poslovnom smislu i da kažem, toj nekoj disciplini je sigurno glavna osoba u mom životu koja na mene utiče pozitivno. Koja ti je pesma omiljena? Nije ljubav to. Ti si Marijina bliska prijateljica, koliko je nju promenilo majčinstvo? Svakoga promeni. Ja mislim da ne postoji osoba koju majčinstvo ne promeni na ovaj ili na onaj način. Ona možda, verovatno, zapravo nije ni svesna koliko je promenilo, ali sigurno da jeste. Tu si mnogo više savjetiti koliko daš? Jesam, ali ja to više onako prozivam. Usput, sve ono što je nekada govorila ja, nikad nema šanse, ona sad to velikom kašikom. Tako da, ja se zabavljam. Zato što Mario definitivno nju demantuje u sve. Kao što, ja mislim, svako dete nas roditelje demantuje. Sve što smo mislili da ćemo raditi, sprovoditi, možemo da bacimo u kantu bukvalno. Moram da te pitam još jer sam ovo. Da li si se nekako konačno vratio onaj estradni režim koji je bio pre nekog povlačenja i sad onako sa nastupima i kako se osjećaš? Pa mislim, niko ti to ne pita, ti prosto moraš da se vratiš ćopav sa štakama, bolestan, ovakav ili onakav, mislim, takav je posao, ali zapravo ja samo ne dozvoljavam da previše razmišljam o tome koliko da sam umorna ili se loše osjećam, nego jednostavno to prihvatam kao tako i uspevam usput da se regenerišem i oporavljam. Prija mi onog trenutka kad iđem na binu. Tad svaki umor meni prestane, kad vidim raspoložene ljude, vesele, sa sjajem u očima, onako ushićene što me vide i slušaju, nekako mi je to boost koji je kao brufen naspram svih mojih umora i da kažem, istrpljenosti. Tako da uvek ja, od početka sam govorila, meni je muzika nedostajala, estrada nije nikako i taj način života zapravo, ali jedno bez drugog ne može i ja mislim da to samo treba prihvatiti. Kako ti da već kažeš estradati nije ostala, koja je glavna mana na koju ne izvojiš, osim tog napornog noćnog rada? Kada je čitanje strada? Pa sva ta moranja, svi ti filteri, cela ta koncentracija, evo, na primjer, sada dok odgovaram vama, sva neka friendly pitanja, ali ja sam uvek spremna kad neko ispod plećke dođe da mogu da uzvratim, a opet da uzvratim u smislu distance i te neke blokade, jer za mene je najvažnija stvar da se ipak održi neka, da kažem, privatnost i neko parče ilegale, jer to čuva mozak, čuva živce, čuva jednostavno, prosto to nekog loži, ova estrada sama po sebi, zapravo postoje ljudi kojima je gorivo da se o njima nešto piše, pa nebitno da li je ružno ili ne, da se prepliču, svađaju, tužakaju,
Meni je to katastrofalno, iskreno. Ja mislim da u životu za sve postoji način, pa i za to, i jednostavno se trudim da se izborim za svoj način. Hype Paparazzo. Dobrodošli u novo izdanje Hype Paparazza, tragom trača. Da, pevačica Jovana Pajić živi sa Marijom Šerifović. Vredna ekipa se bacila na posao. Nakon informacije koju smo dobili da je Marija došla po Jovanu na aerodrom prošle nedelje, mi smo zauzeli poziciju kako bismo proverili to svojim očima. Ovog puta po Jovanu je došla besna mašina, a za volanom nije bila Marija. Krećemo za njima. Pajićeva se uputila u luksuzni deo grada Beograd na vodi. Ona se zaustavila ispred ulaza u zgradu u kojoj navodno živi i Šerifovićeva. Da li je Jovana kupila stan baš u istom kompleksu gde je i njena koleginica i dobra prijateljica, pa su sada i komšinice? Možda cimerke? To znaju samo njih dve. Hype patrola je nastavila dalje. Do sledećeg susreta i ekskluzivnih kadrova Hype Paparazza ostanite uz Hype TV. Hvala vam na pažnji. Hype Paparazzo.